U petodnevnu posetu Vojvodini stiglo je 30 dece starijih osnovaca iz opštine Leposavić sa severa Kosova i Metohije. Oni će tokom svog boravka obići nekoliko mesta u Vojvodini, a danas ih je primila i predsednica pokrajinske vlade Maja Gojković, koja im je poželela dobrodošlicu u Novi Sad i poručila da uvek imaju na umu da u Vojvodini imaju nekog svog. U ime pokrajinske vlade podelila im je simbolične poklone za novu školsku godinu, a mališani sa Kosova uručili su predsednici pokrajinske vlade maketu manastira Visoki Dečani. Mi znamo dobro kakvi su izazovi odrastanja naše južne pokrajine na Kosovu i Metohiju, ali Metohije, ali da nam je to dodatni motiv onda da vas što lepše ugostimo i da pamtite ove dane koje ćete provesti u Novom Sadu, u Bačkoj Palanci, Bačkom Petrovcu i naravno u našem glavnom gradu i u Beogradu. I želimo i ovim našim gostoprimstvom da vam poručimo da ovde žive ljudi i deca koji vas zaista vole i misle na vas svaki dan.